Dragi moji ostali prisutni i opravdano odsutni, dobar dan, hvala na pažnji, srećan put, srećan rad. Tako je iz radijskog studija pozdravljao naciju Milovan Ilić. Čovek koga su svi znali samo kao Minimax. Bio je više od voditelja. Bio je prijatelj koji je u domove ljudi ulazio preko radio talasa, a kasnije i preko malih ekrana. Čovek koji je od običnih devojaka pravio zvezde, koji je darivao nadimke, lansirao karijere i uvek, ali uvek, govorio ono što misli. Iza kamera, iza reflektora i aplauza stajao je čovek čiji život nije bio nimalo glamurozan. Ovo je njegova priča. Milovan Ilić rođen je 5. novembra 1938. godine u Lipnici, na pola puta između Kraljeva i Kragujevca. Trebalo je da se rodi u Kraljevu, tu su mu živeli roditelji. Ali u to vreme nije bio običaj da se deca rađaju u porodilištima. Rađalo se u kućama među svojima. Otac Dragoljub, majka Dara. Skroman život, pošteni ljudi. Posle rata preselili su se u Kragujevac. I sve je delovalo normalno. A onda je došao dan koji je 10-godišnji Milovan zauvek zapamtio. Najveći šok je doživeo kada su mu se roditelji razveli. Zaista se mnogo iznenadio kad mu je to otac saopštio. Pitao je oca, zašto nikada se niste svađali? Odgovor koji je dobio nosit će ceo život. Odgovorio mu je da su oni pristojni ljudi i da su se svađali samo kada on nije bio prisutan. Tada je shvatio, postoje stvari koje se kriju. Postoji bol koja se ne pokazuje. I postoje ljudi koji ćute da bi zaštitili druge. Posle razvoda, život se nastavio. Majka Dara se preudala. I tu počinje jedan drugi, neobičan porodični mozaik. Očuh je u novi brak doveo svoje dvoje dece. Sa Darom je dobio zajedničku ćerku. A onda se dogodilo nešto što će oblikovati Milovanov pogled na svet i na ljudskost. Rečenica koju je očuh uputio majci ostaće zapisana. Ženo, kad imamo moju, tvoju i našu decu, zašto ne bismo uzeli i ovu napuštenu bebu iz Niške bolnice? I tako su usvojili devojčicu. Bez mnogo filozofije, bez velikih gestova. Jednostavno, jer je trebalo. Milovan je tako odjednom imao dve sestre. Najrođenije, kako je govorio, jer su odrastali zajedno. Te godine, pune dece, pune ljubavi, pune gužve, donele su mu nešto što nikada neće izgubiti. Osjećaj da je porodica svetinja. Ne samo krvnom vezom, već i odlukom da se neko voli. U školi nije blistao. Učio je samo ono što ga je zanimalo, a zanimali su ga srpski jezik i pisanje. Pisao je odlične sastave, tako da je to nagoveštavalo da će postati novinar ili književnik. Bio je toliko problematičan đak da je završni razred gimnazije morao da uči u Rači Kragujevačkoj, školi za one koji nisu mogli da se uklope u sistem. Ali ni tada nije bio buntovnik bez razloga. Bio je lepo vaspitan, lepo obučen, ali sa svojim svetom u glavi. Majka je imala zlatne ruke. Od očevih starih odela pravila mu je sakoje. Krpila, šila, da se ne primeti da novca nema. Jednom su u školi radili anketu o imovinskom stanju. On je, ubeđen da su bogati, zaokružio. Dobro stoje. Kući ga je dočekala grdnja. Tada je shvatio. Bogatstvo nije u parama. Sa 19 godina došao je u Beograd. Hteo je na pozorišnu akademiju. Nisu ga primili. Rekli su mi da nemam pojma, govorio je. Tu rečenicu će kasnije koristiti kao štos. Kad god bi mu neka devojka rekla da glumi, odgovarao je, izvini, ali imam dokaz da to ne umem da radim. Upisao je pravni fakultet. Položio prvu godinu. I stao. Više ga je zanimalo ono što se dešavalo van učionice. Beograd je bio centar sveta. Bioskopi, pozorišta, utakmice, on je sve to upijao. I nije spavao. Počeo je da piše za Jež, a onda i za Politiku. Prva humoreska koju je objavio donela mu je pola mesečnog džeparca. I tada je shvatio. Od pisanja može da se živi. A najvažnije od svega, da može ostati u Beogradu. Jer povratak u provinciju, kako je govorio, bio je njegova najveća noćna mora. Dosadan život, debela žena, fića koju pereš nedeljom. On je hteo više. Pre nego što je postao Minimax, pre nego što je osvojio radio talase, Milovan je odrastao. Sa samo 22 godine oženio se prvi put. Iz tog braka rodio se sin Igor.
Činilo se da sve ide kako treba. Mladi novinar, porodica, dete, stabilnost. Ali život, nažalost, nije film. Posle 14 godina, brak je pukao. Razveo sam se iz čista mira, što kažu mladost ludost, izjavio je svojevremeno. Ni godinama kasnije, kada bi ga pitali zašto, nije znao da objasni. Mislio je, kaže, da su svi drugi brakovi bolji, dok nije shvatio da trzavice postoje svuda, da je ljubav, u stvari, stvar strpljenja i tolerancije. Ali neke lekcije se uče samo na svojoj koži. Te 1967. godine dogodilo se nešto što će zauvek promeniti njegov život i život svih koji su ga slušali. Na Radio Beogradu pokrenuta je emisija sa jednostavnim, ali revolucionarnim konceptom. Minimum govora, maksimum muzike. Za mesec dana to će postati najslušanija emisija u zemlji, a Milovan Ilić dobiti nadimak koji će ga pratiti ceo život. Minimax. Bio je prvi nekonvencionalni voditelj. Nije čitao šablonske najave. Ubacivao je viceve, doskočice, džinglove. Ponašao se kao da se druži sa slušaocima, a ne kao da vodi program. I narod ga je zbog toga obožavao. Ali njegovim roditeljima to nije bilo dovoljno. Majka Dara imala je dve velike želje, da joj sin završi fakultet i da se učlani u komunističku partiju. Nije dočekala ni jedno ni drugo. Posle Minimaxa došao je Tup Tup, emisija koja se emitovala nedeljom tačno u podne i trajala je čitave 22 godine. Ljudi su planirali nedeljni ručak tako da ne propuste Tup Tup. Ulice su bile prazne dok je on bio na programu. A onda su ga ugasili, bez objašnjenja. Pre toga, ukinuta mu je i prva emisija. Obrazloženje, šund i kič. Minimax se nije borio, nije protestovao, samo je krenuo dalje, jer, kako je govorio, ne možeš da se svađaš sa onima koji ne razumeju da zabava nije šund, da je radost kič. Prešao je na televiziju i nastavio tamo gde je stao. Sa Minjom Subotom vodio je emisiju od glave do pete. Bila je to kombinacija show programa, humora i muzike i naravno, međusobnog zafrkavanja. Minja je bio neoženjen, večiti momak i to je bila tema o kojoj se govorilo. A Minimax je naravno imao svoju teoriju. Minja je, kao što znate, neoženjen. Jedni kažu da je još mlad i neiskusan za tako važne odluke, drugi tvrde da je već prestario, treći napominju da je preveliki probirač, a četvrti smatraju da još nije naišao na onu pravu. A onda je udario poentu. Ja, međutim, znam pravu istinu. Minja je neoženjen zato što su savremene devojke previše izbirljive i zato što imaju dobar ukus. Ipak, i Minja će se jednog dana sigurno oženiti. Naročito ako postane bogat kao Onazisovi naslednici, pametan kao Einstein i šarmantan kao Minimax. Salve smeha u studiju i kod kuća, jer umeo je da se šali na svoj račun, a to je, govorio je, ključ za šalu i na tuđ račun. 1981. godina. U njegovu emisiju dolazi mlada pevačica iz Brčkog. Zvala se Fahreta Jahić, Brena. Ali toga dana Milovan Ilić odlučuje da joj promeni život. Odmah je izgovorio: vidjeli ste Brenu, a to je Lepa Brena. Tako je nastao nadimak koji će postati brend, ime koje će obeležiti decenije. Brena se, do duše, nije odmah slagala. Nisam volela to Lepa, jer nisam mislila da sam lepa na taj način. Ali Minimax je znao bolje. Video je ono što drugi nisu. I nije pogrešio. Posle Brene došli su i drugi. Ksenija Pajčin, Dara Bubamara, Ceca, Rambo Amadeus, Đorđe Balašević. Svi su prošli kroz njegove emisije. Svi su dobili priliku. Mnogi su postali zvezde upravo zahvaljujući njemu. Ali, neki su to brzo zaboravili. Minimax nije bio čovek koji lako prašta, pogotovo ne nezahvalnost. Kada su ga novinari pitali sa kim više ne razgovara, odgovorio je bez uvijanja. Nisu se poneli fer i korektno Đorđe Balašević i Rambo Amadeus sa kojima od tada ne razgovaram. Najkorektnija je bila Jami, govorio je. Ona me je uvek pominjala i poštovala. Ali najgore je prošao Zdravko Čolić. Priča je počela obećanjem. Čola je trebalo da dođe u Maksoviziju sa Harisom Džinovićem. Onda je preko predstavnika poručio da ne dolazi. Kada su ga ponovo pozvali za gostovanje sa doktorom Neletom Karajlićem, opet preko predstavnika odbijanje. I na kraju, kada je trebalo da dođe na novo snimanje, ponovo su se javili predstavnici i poručili: znaš, Čola nema ništa protiv Verice Rakočević, ali pita ima li neko bolji. Minimaxu je prekipelo.
Nema niko bolji, a vašem Čoli poručite da je za mene mrtav i da sam ga već smestio u parcelu gde su parkirani Đorđe Balašević i Rambo Amadeus. I dodao je onu čuvenu. Čolo, jebem te u predstavnike. Godinama kasnije, kada bi ga pitali za Zdravka Čolića, odgovarao je isto. Ne postoji za mene. Čovek se krije. Ima neku maniju, kompleks. Goran Bregović mi je rekao da mu se Čola nikada u životu nije javio telefonom. Takav je bio Minimax. Imao je stav. I nikada nije bežao od njega. Posle prvog braka Milovan je mislio da je ljubav gotova, a onda je sreo Biljanu. Ona je bila stjuardesa, fatalna, kako su govorili. Lepotica za kojom su se Beograđani okretali na ulici, ali on nije video samo lepotu, video je srodnu dušu. Biljana je radila u JAT-u, imala je beneficirani staž, putovala svetom, bila samostalna, pametna, prefinjena i volela je njega. Venčali su se i dobili 2 dece, ćerku Anu i sina Vladimira. Uz to, tu je bio i Igor, sin iz prvog braka. Još jedna porodica na okupu, ali ono što je za javnost bilo nedostupno, bio je njihov odnos iza zatvorenih vrata, jer, iako je na ekranu ljubio poznate dame, Biljana je bila njegova jedina prava ljubav. Jednom prilikom, novinari TV Novosti došli su u njihov dom blizu Kalenićeve pijace. Bilo je to 98. godine. I tada je Minimax dao izjavu koja najbolje opisuje njegov odnos prema braku. Zvuči neverovatno, ali je cela istina da bi, i posle 25 godina braka, čovek koji ima puna 2 albuma slika na kojima se vidi kako ljubi lepe žene, kada bih se razveo, iz kuće bih poneo samo starudije. 12-godišnju pudlu Rokija, stilski kredenac iz trpezarije i rođenu ženu. Biljana je, dok je on to govorio, samo odmahnula rukom. Ali se videlo, bila je srećna. U to vreme bolovala je od zapaljenja kičmenog nerva. Jedva je hodala. Ali goste je dočekala sređena, doterana, u finoj kućnoj haljini. Spremila je proju, narezak bez mesa, jer je znala da on voli samo meso, ali je htjela da ga malo kazni. On se šalio, ona se smejala. Bili su posve obični. I to im je bilo najlepše. Ćerka Ana studirala je ekonomiju, mada je više volela tenis. Sanjala je da kupi motor, ali majka joj to nije dozvoljavala dok je pod njihovim krovom. Ana je negodovala, ali se vidjelo da se majka ne šali, jer svi su znali. Biljana je bila stub porodice, i pedagog, i domaćica, i uteha. Sin Vladimir bio je potpuno druga priča. Išao je u teretanu i bavio se hip-hopom. Već je snimio 2 CD-a pod nadimkom Mila. Sam je pisao tekstove, ali nije dobijao medijsku podršku. Imao je devojku Radicu, čije je ime bilo ispisano na zidu njegove sobe. I čvrsto je bio rešen da se što pre osamostali i zasnuje porodicu. A najstariji sin iz prvog braka, Igor, već je bio ozbiljan čovek. Potpredsednik Udruženja modnih delatnosti Srbije. Bavio se organizacijom revija, ali za decu, ne za odrasle manekenke. I svi su oni, na ovaj ili onaj način, nosili pečat svog oca, ali i njegovu ljubav. Iako je proveo život sa estradnim zvezdama, iako ih je lansirao u nebo, Milovan Ilić imao je čvrsto pravilo. Estrada ne prelazi kućni prag. Dok su kamere radile, on je bio njihov. Zabavljao ih, ispitivao, smejao se sa njima. Ali čim bi se kamere ugasile, vraćao se svojima. Prijatelji su mu bili lekari, advokati, prodavci, pekari, ljudi koji prave ključeve. Običan svet. I to mu je bilo najlepše. Divno se družimo i gotovo da se posle svakog viđenja s njima osjećam kao da sam bio u sauni ili proveo u banji 15 dana, govorio je. Jednom je izjavio da su u njegovu kuću od poznatih ličnosti ušli samo princeza Jelisaveta i Biglale. I to je verovatno bila istina. Jer, kako je govorio, ne možeš da budeš sa svima, moraš da imaš svoj svet, a njegov svet su bili Biljana, deca, Roki Pudla i nekoliko pravih prijatelja. Godina 96. Studentski protesti. Srbija je ključala. Ulice su bile pune mladih ljudi koji su tražili promene. I tada se postavilo pitanje: gde su estradne zvezde? Gde su pevači koje narod voli? Zašto ih nema na ulicama? Minimax je dao odgovor. I taj odgovor odjeknuo je u javnosti. Novinari su me pitali zašto protestuju poznati glumci, a ne protestuju poznati pevači. Ja sam naravno bio glup. Trebalo je da kažem nemam komentar. Ali on nije umeo da ćuti. Rekao sam da glumci protestuju zato što im je loše, što loše žive,
zato što su završili fakultete, zato što su visoko obrazovani, veliki umetnici kao Milena Dravić koja je ušla u enciklopediju svetskog filma, a živi u soliteru i vozi jugo. A pevači? Pevači ne protestuju jer imaju kuće, bazene, vile, vikendice. Pevači ne protestuju jer im je dobro i verovatno mole Boga da ostane ovaj sistem, ovaj režim i ovo stanje, da ne kažem sa slovom R. Rekao je čistu istinu. I znao je da će ga neki mrzeti zbog toga, ali nije mario. To nije uvreda, to je konstatacija, kao kada bi u Americi neko rekao za Madonu ili Michaela Jacksona da su bogati. Posle te izjave javili su mu se i sami pevači. Miloš Bojanić mu je rekao: 100% si u pravu, ja dobro živim, nikad bolje, ne plaćam porez. Imam 5 kuća, pekaru, dvorac u Semberiji, hotel na moru. Era Ojdanić isto. Ima motel i samoposluge i parfimerije. Minimax je slušao i ćutao, a onda je zaključio: dakle, ja sam čoveku koji ima veliki nos rekao da ima veliki nos. Ako to vređa tog čoveka, onda mu se ja izvinjavam što ima veliki nos. Početkom 2004. godine stigla je vest koja je sve promenila. Biljana je otišla na pregled. Dijagnoza: maligni tumor 4. stadijuma. Rak je već zahvatio kosti. Bilo je kasno za operaciju. U isto vreme i Milovan se razboleo. Oštećenje jetre. 3 nedelje kasnije jetra mu je potpuno otkazala. Dvoje ljudi koji su se voleli ceo život, sada su se zajedno borili za život. On u kliničkom centru, ona na VMA. Oboje svesni da vreme ističe, ali jedno drugom nisu govorili istinu. On je i dalje ležao, borio se, nadao se transplantaciji. Arsen Dedić i Kemal Monteno obezbedili su mu mesto u bolnici u Padovi, jer država to nije želela da mu obezbedi u rođenoj zemlji, iako je mogla. Organizam mu otkazuje, ali duh još uvek nije poklekao. Čekao je novu jetru. Ono što nije znao je da, dok se on borio za život u Italiji, njegova Biljana je već umrla. Preminula je u decembru. Milovanu to nisu rekli. Lekari su procenili da ne bi izdržao taj udarac. Preminuo je 10. februara 2005. u 67. godini, mesec i po dana posle svoje Biljane. Njihov sin Ila rekao je kasnije: jedina dobra stvar u svemu tome je što su zajedno otišli na onaj svet, njih dvoje su se mnogo voleli. Vest se pročula brzinom svetlosti. Milovan Ilić Minimax je preminuo u Padovi, posle duge i teške bolesti. Narod je plakao. Ali ne onako kako se plače za estradnim zvezdama. Plakalo se kao za svojim, jer je on običnim ljudima zaista bio svoj. Bio je čovek koji je tolike decenije ulazio u dnevne sobe, bilo putem radija, bilo putem televizora, koji je umeo da nasmeje, a umeo i da kaže gorku istinu. Sahrana je održana u Beogradu. Nosili su ga oni koji su ga voleli, među njima i 4 prijatelja. Milovan Ilić nije bio samo novinar, voditelj, urednik, pesnik i aforističar. Bio je mislilac. Čovek koji je umeo da sažme život u jednu rečenicu. Imao je poseban odnos prema obrazovanju. Smatrao je da talentovanim ljudima ne treba fakultet. Koga recimo interesuje da li Čkalja ima fakultet? Da li Džajić zna koji strani jezik? Da li je Bata Živojinović diplomirao glumu ili veterinu? Na pitanje kako bi opisao svoj život, odgovorio je: svoj život mogao bih da ispričam za 7 sati, ali i za 7 minuta. Veoma je zanimljiv i uzbudljiv, ali nema mnogo značajnih događaja. Sve u svemu, živeo sam normalno. A to je najveća vrlina. Normalno. U vremenu u kome je normalnost bila najveća retkost. Ćerka Ana danas čuva uspomenu na oca. Retko govori u medijima, ali kada govori, govori sa puno ljubavi. Sin Vladimir nastavio je da se bavi muzikom, hip-hopom. I dan danas ga možete čuti sa porukama koje je, verovatno, naučio od oca. Igor, najstariji sin, ostao je u svetu mode i biznisa. A Roki Pudla, ona koju bi Mića poneo sa sobom da se ikada razveo. Roki je, verovatno, negde tamo, iza Duge, zajedno sa svojim gazdom. I na samom kraju, vraćamo se na početak. Na onaj glas iz radija. Na onaj pozdrav koji je budio naciju. Dragi moji i drage moje. Na emisiju koja je trajala 22 godine. Na Tup Tup u podne. Na Maksoviziju nedeljom. Na Stolicu istine. Na sve one koje je lansirao u zvezde. Na čoveka koji je umeo da kaže i kada je trebalo i kada nije trebalo. I na onaj njegov, čuveni, neponovljivi pozdrav,
kojim ćemo završiti ovu priču. Ćao, nema više. Ili u prevodu... Ćao, nema više.